Hello, dobrodošći u novi klipčić. Evo mene, subota, 23. novembar. I vreme je polako da se kreće na putešestvije, da se ide za Njemačku. E, da idem u Njemačku, ne znam, jer drugi čovjek mi je tovario kamion. Ja sedam, tek kad sedem vidjet ću da idem. Evo, krenuo sam od kuće, viš kako je lepo. Lepo vreme, kod mene je napadao sneg, sad ću vam ubaciti snimke od sinoć. Kako je bilo, kako je to lepo padalo. Evo ti kod mene u Mionici, ko na planini. Prati ovaj na Instagramu i na TikToku, mogu je vidjeti i tamo. Uglavnom, 7 dana tačno nisam radio. I sad ovaj, bio mi je šurak, malo smo radili stiropor. Nas je uhvatio i mrak, jer rešio sam bio da i šišu gore stavim u stiropor. Ja nešto razmišljam, mnogo mi je lakše sad to zatvorim stiroporom, navučem fasadu i mira. Ovako na svaki 10-15 godina mora da se farbaju rogovi, da se tornja, zeza, ovako zatvorim stiroporom i mira. Navučem ovaj lepak mrežicu, uradim fasadu i šiša, odnosno podkrov bude mi isti, kako se zove, kao fasada kuće. Što je po meni mnogo efikasnije. Bože, ja sam zamrsio. Nemoj džabe, viš kako zimska idila. Prelepo vreme. Onda je se pripremala slava, pa je se poslije odmaralo u četvrtak slava, juče opet sam imao gostiju, odmarao sam, bio sam jedan dan na predavanju, u sredu, tačnije sam bio, imao jedan čas predavanja ovo za CPC licencu, ostalo mi još jedno predavanje i završio sam školu. Evo, ubacit ću i sliku sa predavanja. Isto ko me prati na društvenim mrežama mogu je vidjeti snimke sa, to jest slike sa predavanja. Bože. Ajmo dalje. Inače, na kolima sam radio sad 7 godina, nisam pipao oko trapa i sad sam u sredu menjao levu i desni kraj spone, jedno rame, i sad bi trebao da oteram, nisam stigao da oteram na reglažu trapa iz razloga što evo sad možda se vidi volan stoji ovako. Sad bi trebao da uradim reglažu i da se vrati ovako na pravo, sleti bok iz puta. Tako da ostalo je što se tiče auta, to uradim. Na puntu sam isto radio trap, menio krajeve spona, menio neke selen blokove, stavio 4 nove zimske gume, Savina šara, znači nema, ide po snegu, sačuvaj Bože. I na njemu sam uradio reglažu trapa na puntu, tako da je punto u fullu. Ženi, kod mene sam nabacio 4 druge felne 16-tice sa zimskim gumama,
Sad zimske gume su stare par godina. Mada ja mnogo i ovaj auto ne koristim. Koristim je od kuće do posla i tu ovaj po mom mestu. Eventualno neke kratke relacije, tako da me zadovoljavaju ove gume. Dobre su šare. Marka Semperit. Nemačke valjda, nemam pojma. Tako ako bude zezao ili bude neki veći sneg, da ne može da ide, onda ću kupiti dve nove gume, jer mi ne treba više. A u suštini ovaj auto ide i sa ćelavim gumama po snegu, jer je mnogo jak i on izrilja ispod sebe, znači uzore ispod sebe, koliko je to jako, koliko to ide. Tako da vidjet ćemo, ovaj, kad se vratim sa puta moram otići da uradim reglažu. Nisam stigao, ali ajde, ovo je kratka mi relacija od kuće do posla i to ovaj, neću naškoditi toliko ovim gumama. Možda će i malo načeti, ali ništa strašno. Lep dan, ali kako je lepo, sinoć padao sneg. Znači, to je prosto neverovatno. Ali dobro. A moram najviše reglažu zbog guma, a drugo zbog volana, jer nervira me, opasno me nervira kada ovako na kosu stoji. Baš me to iritira. Ali dobro, dobro me poslužio. Ja sam ovaj auto kupio pre 7 godina i kupio sam ga sa lošim trapom. Loš trap, loše kočnice, zato sam ga tad u to vrijeme kupio 1.500 evra jeftinije nego što je bila njegova tržišna vrednost. I odmah sam tih 1.500 evra uložio, uradio novi trap, komplet naprijed, na 14 elemenata aluminijumskih. Njemu je aluminijumski trap. Nove diskove, sva četiri, nove pločice, još tu je bilo masa ovaj, neki novi delova. I eto, 7 godina... nisam imao potrebe da pipam trap, kočnice i to. Duše, jesam menio pločice ovaj, jednom i diskove zbog nekog majstora što mi je to zezno bio. Više ovo što je zajebano kad na sredini puta busen leda. A prešao sam dosta za tih 7 godina. Išao sam jedno 3 puta za Frankfurt, 20 puta sa prikolicom za Salzburg. Išao sam za Poljsku skroz dole na primorje. 3 puta išao neke kamione doteravo, pa odem kolima dole, natovarim kola na kamion i vratim se kamionom. Išao u Grčku 2 puta, u Crnu Goru, ne znam ni ja, 3-4 puta, u Bosnu jedno 4 puta, Bosnu i Hercegovinu. Plus po Srbiji ovdje. Dosta sam prešao za 7 godina. Mislim dosta. Za 7 godina nisam što bi trebao da pređem. Za 7 godina bi trebao da napravim jedno 200.000 km. Ja sam napravio možda jedno 110.000-120.000, 130.000, ne znam ni ja. Jer zadnjih 5 godina se ne vozi mnogo iz razloga što ja na putu auto stoji. Tako da prvi 5 godina je, prvi možda jedno 2-3 godine je prelazio, nije se gasio. E, zadnji 4-5 godina hladi. Koliko je prvi godina prelazio, toliko sad hladi. Stariji direktor je tu kući. Sad ću dubacim ovaj stvari u kamion, popijemo kafu i da se vata polako put Nemačke. Mlađi direktore, on je, pa ne znam, on je negde možda, možda je sad negde u Mađarskoj, vraća se prema kući. On je bio u Holandi, nešto tovario neko meso sa hladnjačom, tako da nisam se ni čuo s njim, ima sigurno 5-6 dana.
šta ćeš. Ima pomalo snega. Ali nema, otapa se, ovo je padao mokar sneg, težak sneg, napravio haos ovdje u Srbiji. Mnogo je ovaj štete napravio vezano za elektrosnabdevanje, pokido kablove, povaro bandere, povaro drveće po putu, haos napravio. Zato što je težak. Mokar i težak. Tu je crvendač. Jel to izvlačiš da sipaš meni u Audi, a? A nemoj, ne, na ljudi se ako sipaš meni u kola. Eto ko uči radnike da kradu. Ajmo malo i zamena, ne radi mi ovdje sijalice. A ovdje rade dve. Viš kako je posivila. A bole. Bole najjači. I bože, kako se zaglavi. Bole, kak' je to pištolj? Pištolj je stali... Ne... Ovaj... Evo me. Sad radi. Da vratim ove. Dobro. Radi. Sve radi. Vreme je da se krene. Konačno. Idemo Bremenhaven. Tu smo već bili jednom tamo gdje su me terali da ih snimam na Instavanu. Švabe. Znači, pićemo Bremenhaven, inače roba ide za Ameriku. Na papirima piše krajna destinacija Nefton Way 1124 Somerville US. Idemo za US, za Ameriku. Znači, idemo u Bremenhaven. Tamo se istovara i tovari se direktno u te kontejnere i onda kontejnerima ide roba za Ameriku. Amerika. Tako da moram vidim ja da se nekako prošvercujem da uđem u taj kontejner pa idem za Ameriku. Inače, nije teško, možda ima, nisam ni gledao, oko 6 tona robe. Čekaj, sad ćemo da vidimo koja je težina.
6,577 kila. To je ova roba što moj cijenjeni kolega Lisac doterava iz Rumunije pa istovara u Beogradu. E, ja sam tovario u Beogradu i teram sad za Njemačku. Za Njemačku. Ovako kad se namesti, dobro je, srećan stade onaj. Jer moram ja da zaiđem. Uhalj je uzano. Dobro je, srećan čovjek se iđe s puta. Jer ova deonica je baš uzana. Tako da danas je neki plan da se stignem pa do Češke. Do granice sa Češkom, pa ćemo vidjeti za dalje. Vidjet ćemo kako, šta, gde i kad. Dekijeve još daje parkirane. Megatrans. Bože, nisam vozio kamion 7 dana, sad mi neobično. Inače, ovo je kuća AC DAS iz prethodnog klipa, ko se seća, kad smo jeli ćevape i onaj što je bio na granici ispred mene. To je taj Šiljin komšija. To jest ne iz prethodnog, nego od nekih od prethodnih. Klipenzi. Polako, Bojane, most ide, možda je zaledio. Da ne bi krčio ja bankine po mostu. Ajmo, sljedeće stajanje u Novom Sadu da se natoči ovaj malo goriva. Pa onda moram da stanem na Žedniku da malo iskopiram neke papire. I treće stajanje na granici samoj. Ovdje je najnezgodnije se sad uključiti. Desno Čačak, nećemo za Čačak, levo Beograd. Idemo prema Beogradu. Zajeba me prešalta. E, sad nam je sve pravo do Beograda, do Orlovača. E, prvo stajanje. Lukoil pumpa Novi Sad. Mislim, kod Novog Sada. Da se sipa gorivo i da se uzme od njih kafa, to jest da se dobije kafa. Pa onda ko se vatra gore do Žednika. Onda mi napuju baš hladno. 3 stepene. Mora se jakna obući. Ladno, ledeno, ladno, ledeno. Ali ima skok na pumpi. Tu. Zima, ljudi. Žima, žima. Pa šta je ako je zima, nije lav.
Zima, zima, pa neka je, ne boji se ko je zdrav. A šta može zima meni, šta mi može, šta mi sme. Nek mi nosić po crveni. Eto, to je sve. E, nek mi nosinger po crveni. Ljudi, kupio sam telefon. Vidite, to je ovaj. Istekao mi ugovor, pa sam išao obnovio. Dobio sam telefone, novi telefone. Sad ga testiram, ne znam kakav je. Ceo život koristim Samsung. Ovo je prvi put da sam uzeo Xiaomi. Ovaj Xiaomi 14T. E, da vidimo kako telefon snima. Ovo je neko zvanično prvo snimanje sa novim telefonom. Opa vato, 207 dinara, opa vato, široko, široko. Ovo je veći pištolj, a sporije radi. A ovaj drugi je manji pištolj, a bije manje oko Sveti Ilija. Ovo je manji. A to uče, sačuvaj Bože. Bože, je prljav kamion. E, 310 litara. Vamo. Ajmo da platimo. Kafenzi bitte. Bitte, bitte. E, polako se stiže na pumpu u Žednik, gdje mu da iskopiramo papire. Inače, do granice još neki palko, ne znam, nija, 15-20 km, 30, koliko ima. Ima jedno pola sata vožnje, eto. Da se prođe naplatna rampa i da se šiba do granice. Trenutno gledajući po pumpi, da na pumpi nema nigde ni jedan kamion, rekao bih da je na granici dobro stanje. Da ne bi trebalo da ima gužve i nečega, ali ajde opet vidjet ćemo. Bože, ovo nisam doživio još ni jednom, da na pumpi ovoj nema nigde ni jedan kamion. Ha, dobra, dobra fora. Joj, Bože, opet oblačenje, opet oblačenje. Možda kažu već. Ministarstvo unutrašnjih poslova. Putevi Srbije. I Radio Beograd 202. Vanredne informacije o saobraćaju. Zbog saobraćajne nezgode na državnom putu prvog B reda broj 13, deonica Zrenjanin-Beograd u mestu Perlez, vozila se neizmenično propuštaju. To kažu. To, to i to, i to mi treba. E, približili smo se granici i da vidimo kako je stanje. Boga mi, ima neki kamiona. Ima neki kamiona. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Čekaj bre, ovi prave pauzu ovdje. Prave pauzu za malo, ja da stanem da čekam i da pravim pauzu sa njima. Strašno. Znači ima 1, 2, 3, 4, 5, ja 6. Što je zadovoljavajuće, sad kako je, terminal je prazan, poluprazan i to je zadovoljavajuće. Samo još da imamo kako je tamo sa mađarske strane kod Mađara. Za sad sam zadovoljan. Zadovoljan, zadovoljan.
prezadovoljan. Dobra priča. E, mora Vokid ide malo da refreshuje pikselu. Duva vetar napolju ko na montoru, sine. Da se upišaš. Uhaj je hladno. Brrr. Još dva kamiona. E, sad sačekam ovaj siđa sa vage, da se vaga anulira. E, sad mogu ja da naiđem. Dobar dan. Šest, devet, šest, Valjevo. Tako je. Robert Bosch. E, hvala vako. E, kaže carinik, sad čekaj, nešto sam zajebo. Ko dobro, čekamo, nikakav problem. Idemo sad se parkiramo, a peške u carinu. U carinu. Može ovdje, valjda može. A ovdje, ovdje je malo banje. A naprijed, može i naprijed. To manje pešači. To Miki. Samo jedan carinik radi, napravio je kolonu, napravio je pizdariju. A Bok je ogladnio, vreme za doručak. 3 sata 10 minuta. Poneo Bok je od kuće. Namo malo salatice ruske, malo to što su humesnato, malo čvaraka. Inače, nisam još doručkovao. Tako da je vreme malo da se apne. Bajo, ko je izmislio rusku salatu, treba mu dati orden i Nobelovu nagradu.
A vi šta pištiš, izbacit ću te iz brzine. Mađari, oni slabo rade, slabo se pomera folora, tako da će potrajati jedno sat, sat i po vremena ovaj prelazak. Za to vreme, Boki da jede. Nemoj džabe. Ruska salatica. To je što ovo je neka mimoza. Tamo je mimoza, ovamo je ruska. Šest jezika priča. Sedmi za mucko. Imamo i ovu, ovo je nešto sa paprikom. Ima neke salame, pavlake, ne znam, nija, svašta nešto. Sad sam se zabrljao. Koga šiša. Kolona se pomera. Eto, pomeri čitava 2 metra. Dobro, broj, krete. Prebaci se na levu stranu. Radio je rengen, pa se išlo kroz rengen. Sad se ide pored rengena. Pomerio sam se za čitav jedan kamion. Vidiš ono što ja pričam, guža. Ne da carinik unutra da se čeka u zgradi da je toplo, nego moramo napolju da stojimo i da se mrznemo. Boki je se mrzno jedno 20 minuta. Evo ovdje ostale kolege. Vidiš. Stoje i čekaju. Življavanje klasično. I samo jedan kako završi izađe, tako drugi može da uđe. Ne znam zašto ne da unutra da se čeka. Kad unutra veliki prostor, pa toplo. I kaže budi vozač, svi te zajebavaju. Pa čak i taj jedan carinik. Važno je da ovo sedi u toplom. A ti roki dobi upalu pluća napoju. A i da se čeka 2 minuta pa da čeka šampuju. Mislim, nije problem da stojim na hladno napolju i sad, dva, nego. Nema razloga kad ima uslova. A i da nema uslova, nego ima uslova. Tako da je klasično iživljavanje. Gle ovo u majici, Bože. Ja tek sad nisam provaljivo do ovoga, ovaj u zelenoj jakni, pa ovaj do njega u majici. A napolju puca cerić, bajo, koliko je zima. Pingvini se prevrću na leđa. Boki evo polako privodi kraju klopu i tako privodi kraju i ovaj klipić, klipčić. Nemoj džabe. Tako da bi ovim završio ovaj klipić, klipčić, mi se vidimo već u nastavku. Za to vreme mi vi ostanite dobri, vedri, nasmejani.
naravno, lajkujte, šerujte, udarite subscribe i šta da vam kažem? Pozdrav!